severac tako duva, poludeo vetrokaz. Iz daljine s poklonima to dolazi Deda Mraz. Ale Laku noć. Laku noć.
Možda nam se učinilo zato što nismo spavali dovoljno i onda nam se učinilo. Nemoguće je da neko u ovom delu lako nije slušao takvu muziku. Laku noć. Šareno stvorenje. Da! Znači, ja ne sanjam ovo. Ćao, drugari. Ne sanjam. Ćao. Šta je ovo? Ovo je čebet! Ovo je čebet! Puno ljubavi i nešnosti sad te nao, sad je sve o tvojih kanđi. Kako ti to čebet? To nije od trave. Pa, trave. Kod nas u trafskim trajevima su čebet od trave. Jesu i kod vas? Jel neko nekad video čebet od trave? Ne! A naravno da nije. Da mi napraviš ćebe od trave. Jeste, no vidim samo da ubere malo napolje, jel hoćeš? Jao, devojko, pa ovde nema, ovo je Laponija, ovde nema cveća i drveća, ovde postoji samo sneg i led. Laponija. Laponija. Jel ovde živite? Slušaj me, slušaj me. Ti,
I ja. Svi ovi moji drugari. Vi stvarno, slobodno možete da idete kući. Ne. Neće ti vam Deda Mraz doći. Ja sam njega ispratila. On je svojim putem otišao. A ja se spremam za hibernaciju. Za hibernaciju! Za hibernaciju. Hibernaciju! Hibernaciju. Hibernaciju! Hibernaciju. Hip hop! Da ne preko. Šta? Hip hop, ću ti pustim da igraš nama, a ti to voli. Šta ću ti pustim? Ajde, ćeš igrati s nama, pa tamo da pokušam da igram. Hoćeš? Što? Šta se radiš ti? Pa što nećeš da si igraš, ko? Hibernacija je zimski san u koji medvedi ulaze posle 300 neprospavanih dana. Mi idemo u hibernaciju u zimski medveđi san. Ja se spremam sad za hibernaciju i strašno mi se spava. Znam, ali nova godina. Pa prespavam novu godinu. Prespavaš novu godinu? Pa prespavam te dane, sve. Jel vi prespavate novu godinu? Ne! Mi ćemo da čekamo Deda Mraza, aj ti ćeš sa nama, aj ti ćeš sa nama, i vi ćeš sa nama. Oće! Dođe Deda Mraz, veliko Deda Mraz u svom velikom žutom odelu sa svojim velikim narandžastim brkovima, pa što da ne su me poklali. Pa nema Deda Mraz žuto odelo i narandžaste brkove. Ima crveno odelo. Nema Deda Mraz, ima koje boje. A kod vas na drugoj polovini zemljene lopte svašta je moguće. Ja, ste, vi ste mi napredni, pa kod vas ništa ne. Jel ti nas igraš, jel znaš ti i sambu, i rumbu, i ča-ča-ša, jel znaš? Jel znaš? To ne, može jel biti teško. Hoćeš da naučiš? Ne, ne. Hoćeš da naučiš? Hoćeš da naučiš? Ajde, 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 ajde. Popcorn!
Pokloni, sigurno, ali kakvi ukrasi mogu biti? Mogu biti okrugli? Da. Mogu biti zeleni? Da. Crveni? Crveni. Srebrni, zlatni, svakakvi, sve što ti pokažem. Nešto mi daš, možda mi daš, ili možda mi daš, ili možda mi daš, ili možda mi daš. Da li ti pokaži? Mogu. Ja. Hoćemo sad da kitimo Jelku? Jelka je okićena. A mogu malo i ja da kitimo, ću da se takmičimo? Ajde da se takmičimo. Ajde da se takmičimo, ajde da se takmičimo. Ajde ovako. Ko prvi stavi pet ukrasa na jednu? Pet! Jel može? Ajde. Jel može? Stani, stoji. Ajde, drugari, vi sa ove dve klupe, odnosno tri, vi brojite koliko sam ja stavio ukrasa, može? Da. Znači, vi do tebe, do tebe, do tebe. A vi odavde ovamo, vi računate koliko je Rika stavila ukrasa. Jel može? Može. Samo brojite. Može? Maki! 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 Mateo! Vidi ovde. Maki! Dobro. Maco! Maco! Evo je ovde Maco! Maske! Desi, Anja! Ajde! Thank you.
zato ima. Zbog njih nosim svoju.